šta je suština? Suština tog transhumanizma o kome svi pričaju tako. Znači, kosmos ima serijsku proizvodnju originala. To smo mi ljudi. Ja. A transhumanizam ima serijsku proizvodnju kopija. Znaš, to je suština. Što i ove generacije koje dolaze, kaže, svi su isti ili slični. Pa to je transhumanistička ideja serijske proizvodnje kopije. Znaš, nema originala, nećeš imati originalne, autentične ljude. Znaš, poželit ćeš da odeš negde na planinu, na Romaniju, da sedneš sa ljudima koji gaje ovce, da viš čoveka, da popiješ s njim, pojedeš. Jer to su prirodni ljudi, u skladu žive s prirodom, pogled mu je drugačiji, svest, priča i tako dalje. Ono što je nama civilizacijski predstavljeno kao konzervativni, zaostali ljudi, neki tamo gajovce i tako dalje. Ja ti tvrdim da to u budućnosti će biti ozbiljna retkost. Znaš, kao mi smo dali važnost nekim intelektualcima. Kakvim intelektualcima? Pa dokle smo mi došli s tim intelektualcima? Znaš, jer i u intelektualnom smislu ti moraš imati etiku. A ti ako ne funkcionišeš na nivou kosmološkog zakona, ti nemaš, tebi etika ne pozna. Znaš, mislim, ti si imao intelektualci koji su podržavali neki nacizam i komunizam i tako dalje i tako dalje. Imao si razne intelektualce. Šta smo mi dobro videli od toga? Ja stvarno ne znam šta smo videli dobro od toga. Videli smo promociju ideologije. Videli smo promociju ideološkog sistema. Videli smo jednu opsenarsku, kvazi-intelektualnu elitu, koja objektivno nije nikad ništa značila. Mislim, bilo je tu svetlih primjera, ali su svetli primjeri uvek marginalizovani. Znaš, marginalizovani. Evo, kao ono što si rekao, sinhronicitet, pa tvorac, definicija preko Junga i to. Pa sam Jung je marginalizovan. Pitaj nekoga ko je završio neku psihologiju ili tako nešto. Koliko ima Jungovih stvari koje on primenjuje ili koliko je dat značaj Jung. Vidjet ćeš da je to genije koji je marginalizovan. Ima i razlog zašto je marginalizovan. Je to slučaj. Marginalizovan. Kao što mi kao sećamo se nešto kao se mi sećamo, neko nekad pomene, Milutina Milanković. Razumeš? Nekoga negde pomene. A ako nađemo neko dete od 15 godina, sada, da ga pitamo ko je bio Milutin Milanković, nagradno pitanje za €1.000.000 nema pojma. Znaš, Da. jedan od najvećih genija koje ovde žive. Da ne kažem, sad da pitaš nekoga o nekim drugim imenima možda manje poznat. Teško da će znati. Da, na osnovu ove tvoje priče o šutiranju vazduha u kožnoj lopti, o NLO-ima i šta si još sve pomenuo, u suštini tu se sve odnosi na našu pažnju. I ja moram da priznam da ja ne gledam fudbal, ne pratim čak ni, odgledam možda po neki dokumentarac, odgledam po neki film, ali čak ću i tu da malo pripazim gde u stvari šalje moju energiju. Pa pazi, nije bitno šta čovek, kako ti kažem, nije bitno šta čovek radi. Bitno je koliko to ispunjava njegovu unutrašnjost, koliko čovek se tu osvešćuje, koliko razvija svoj duh i tako dalje. Znaš, jer recimo ja i gledam sad te priče, mislim, aj sad da ne ulazim u tu temu, to je jako dugačka tema, te priče rada na sebi. Znaš, neko već sam gledao ovoga sad guruje, tako da budalašte neke. Znači, to je naš, ti čim imaš recimo nekog sad gurua, možeš misliti, sad on ima potporu sistema. To ti znaš da to nije za dobro čoveka. Sve što je sistemski prihvaćeno kao nešto što je dobro, znaš da je usmereno u destrukciju čoveka, normalno, ili kontrolu i tako, nije ni bitno.
A hoću da kažem da ta promocija, te priče rada na sebi, znaš, je tako koncipirana da zapravo zatvara svest. Ja mislim da bi ljudi u stvari trebali da prestanu da rade na sebi. Ja mislim da bi oni trebali da se zapitaju ko su. Mislim da je to mnogo bolja stvar. Jer kad se ti zapitaš ko si i počneš da nalaziš neki odgovor, da se malo nešto osvešćuješ i tako dalje, onda te priče o meditaciji koja traje 20, 30, 50 godina postane besmislena. Znaš, jer kao, pa onda kaže te radionice, pa ovo, pa ono, pa tralala i tako dalje. Znaš, nema tu nekog znanja, Boga mi. Znači, nema tu znanja. Jer, pazi, nije kod čoveka to tako sve nešto na duge staze. Nije to, znaš, jer to postane besmisleno. Onda ti meditacija dođe ko fudbal. Zašto? Da. Pa zato što ti na fudbalu i na meditaciji gubiš ogromno vreme života. Kaže, ne gubim, radim na sebi. A što radiš na sebi, ne razumem? Znači, možeš ti raditi na sebi kogod hoćeš, ali ti onda ne živiš. Da ne bude ona kao priča Oscar Wilde što je rekao, život je privilegija malobrojnih, ostali samo postoje. Znaš, to je sad postala stvarnost. Jer kako ćeš ti da se družiš ili već ne znam nija šta radiš nešto onako koristo za svoju dušu ako nemaš vremena. A tebi je vreme ukradeno. Jer ti oni kradu vreme. Ti kad meditiraš, to je isto ukradeno vreme. Gledaš fudbal, ukradeno vreme. Gledaš ono reality show, tralala, to je isto ukradeno vreme. Ali kada sedneš s nekim prijateljem, popričaš, popijete kafu, razmenite neke misli, emocije, nešto, neki prijatan razgovor, setite se detinjstva i tako dalje. To nije ukradeno vreme. Jer to te obogaćuje iznutra. Razumeš? Oplemenjuje. Sve je urađeno da se čovjek ne oplemenjuje. To je problem. Pa možda u nekom izvesnom smislu može da pomogne meditacija u smislu kontrole ne potpuno, ali makar delimične kontrole misli i emocija. Svi pričaju svi pričaju o smirenju, o unutrašnjem miru. To izvedeš za 2 sekunde. A kako? Ukineš očekivanje. Kada u umu ukineš očekivanje, ti ćeš dobiti unutrašnji mir. Evo, pokušaj da ukineš očekivanje. Vidiš? Nema potrebe za nervozom. Razumeš? Mislim da je to nemoguće kod pa nemoguće, bez šale, 99% ljudi. One šargarepice je napravio i ti ideš za tom šargarepicom. I zato imaš očekivanje. Ako bi čovjek živeo u sadašnjem trenutku i ukinuo očekivanje, on bi otvorio svoju svest na mnogo većem nivou. Znači, evo recimo, ja znam ljude koji su meditirali 10 godina, nešto mi baš ne deluju da su potpuno smireni. Niti mi deluju nešto puno, da su moralno posebno ne znam kako napredovali i tako dalje. Jer pazi, to kad ti kao radiš za sebi, čuješ, pa ti ne možeš taj nukleus karaktera da promeniš. Razumeš? Ako si ti rođen kao ubica, ti ne možeš da meditiraš da prestaneš da budeš ubica. Zašto? Pa zašto je to nukleus bića? Znači, to je natalna karta. Čovječ, ti si tako rodio. A zašto si se rodio? Pa zato što postoji sudbina nekoga da bude ubijen, koga ćeš ti ubiti i tako dalje. Razumeš? To je suština. To su povezane stvari. Nema potrebe, mislim, prvo ni ne možeš da ih promeniš, a drugo, nema ni svrhe menjati. Jer postoji sudbina i čovečanstva i sveta. A šta može onda čovjek da uradi? Da osvesti to i onda da mu bude lakše, mislim. Jer ako mu je u karmi ili ako mu je sudbina takva da bude ubica, mislim... Pa čekaj, recimo, evo, ako zamisliš ovako da radiš tumačenje natalne karte lopova. Evo, pa recimo lopova. Dobro. Ili recimo prostitutki, ili recimo fudbaleru. Nije bitno. Da.
Pa da li ti misliš da postoji mogućnost da ja nekome kažem nemoj to da radiš i da on to ne radi? Nemoguće. Zato što on to nosi u svom biću, u svom karakteru. Ja samo mogu da ga malo osvestim da on učini po nešto dobro, da učini, znaš, malo da se digne ta svest, da se malo čovek, da kaže, malo ispuni pozitivnom energijom, pa malo drugčije da posmatra stvarnost, pa ovo da on. Razumeš? Pa ako, ali recimo, to je već je to ukrade određena milion promena. evra, da recimo, pa pazi, ako recimo već ukrade milion evra, pa da baš ne baci ih, možda nešto da pomogne nekom prijatelju, drugu i tako dalje. Da to ima neku pozitivnu posledicu, znaš, kako kažem, ali ne može se to promeniti u čovek. Mi se ne možemo promeniti. Mi možemo promeniti manifestacije, neke nijansirane osobine itd. Mi, unutrašnjost kojom smo rođeni, ne možemo menjati. Mi možemo samo postati toga svesni i naša svest onda reguliše okolnosti života, postavlja ih u harmoniju. Znaš, a ti možda radiš na sebi koliko god hoćeš da ne postaneš svestan, ništa nije došlo u harmoniju. Jer kada se podigne svest, ti onda imaš uvid stvarnosti potpuno drugačiji. Znaš, sad i ta škola i to obrazovanje i tako dalje, to je promocija materialističkih principa. I tamo je sve 1+1, 2 itd. Znaš, to su materialistički principi. Zato tu nema znanja. Tu gde je materija, tu znanje ne postoji. Znaš, jednostavno ne postoji. Mada ni znanje nije najveća moć. Ni to nije najveća moć. Najveća moć čoveka je ljubav. I ne konkretno ljubav da voli, recimo, ženu, devojku, decu, rođake, tako. Ne. Najveću moć ljubavi koju jedan čovek može da proizvede, kanališe kroz sebe itd. je da voli čovečanstvo. Da voli sveukupnost stvari i da jednostavno, da kažem, voli apsoluta. Znaš, odnosno Boga, ako bi to tako nazvali. Tako da najveća moć je voleti čovečanstvo. I to je najteže. Jer znaš neko ko ti je rekao danas sam 5 minuta voleo čovečanstvo. To ne postoji. Ovo moram da zapišem. Najveća moć je voleti čovečanstvo. Kad si malo prepričao o izvesnim karakterima ili, da kažemo, osobama, neko je lopov, neko je sveštenik, neko pomaže ljudima na neki način, neko odmaže. Svi imaju neki svoj put. I sad, ako stavimo to na malo drugačiju neku poziciju, evo sa životinjama, znači neko je rođen kao lav i on juri i ubija antilope. I sad, u kom smislu si mislio da to ljudi prosveste i u smislu da se harmonizuju? Da li, recimo, evo, neko je rođen kao antilopa, znači ona može sada da bude da ne bude osvešćena i da se stalno nervira i ljuti oko toga zašto stalno lavovi njih napadaju i love ih i ubijaju ih, i da ona mrzi lavove i da bukvalno ništa ne radi po tom pitanju, nego i dalje se događaju iste stvari. Lavovi ih napadaju, proždiruju, mislim, jedu ih i tako dalje. A ona može da bira da li da se nervira oko toga ili da uđe u harmoniju i da jednostavno podigne nivo svoje svesti i da malo bolje promatra situaciju, da ne bude pojedena. Dok će ova druga da se nervira i da pase travu u nervozi i organi neće da ju rade kako treba, zato što hemija radi tako, kad si negativno neelektrisan i organi ne rade kako treba, i plus neće da pazi da će lav da je negde u keba. Da li, ne znam, evo, to je ono najprostije kako sam ja razumeo ovo što si pričao malo pre. Pazi, većina ljudi je izmislila harmonizaciju. Jer, rekao si, ne možemo da promenimo neke osnovne stvari, ali neke i možemo. Da li je to što možemo ovo što sad ja rekao? Može da se promeni nivo svesnosti. To može. A suština ne može.
Znači, ti imaš većinu ljudi i većina ljudi je izmislila sebe. Mi smo izmišljene verzije sebe. Retko ko živi svoje istinsko biće, svoj istinski put i tako dalje. Znaš, to ti isto ono kao kad su pitali onoga, nekoga zen učitelja šta je bitno, da li je bitan put ili je bitan cilj. On kaže najbitnije je društvo. Mislim na tom putu. Ali to je istina, razumeš? Tebi su najbitnija ta druga živa bića s kojim ti komuniciraš tokom života, živiš, proživiš i tako dalje. Kada si ti svestan, ti njih vidiš istinski, živiš s njima istinski. Zato onaj koji živi istinski nema puno prijatelja. Zato što su, mislim, ljudi izmislili sebe. Ne vole istine, ne vole istinski život, znaš. Mislim, kad ti dođe neki drugar, kaže, vidi kakav ti je taj bez veze duks, obuci i drugi. Ti se odmah naljuti, šta on zna o tome, šta on zna o ovome, onome. Naši ljudi uopšte ne mogu da percipiraju da možda im neko govori istinu, stani malo, sačekaj, pogledaj, razumeš, možda ti grešiš, znaš. Što bi rekao Bukovski, problem sa ovim svetom je što pametni ljudi sebe preispituju, a budale su samouverene. A ovo je živa istina. Ali samouverenost bez svesti, to te vodi u neurološki problem, psihički ozbiljne probleme. Znaš, kad si ti uporan, a glup. Pazi, to je ozbiljno. Da. Kad si pomenuo društvo, poludiš od toga. Kad si pomenuo koliko je bitno društvo, mislim da je najgora kazna zatvorenicima da ih stave u samicu. I posle tipa 20 dana samice, tu je, on izađe... Danas je većina čovečanstva u samici. Većina čovečanstva. Znaš, oni su kao prividno slobodni. Ali oni su u zatvoru otvorenog tipa. Znači, samo niko ne izlazi iz tog zatvora. A taj zatvor je njihov mehanički sistemski život. Njihovi megapolisi, gradovi New York i tako ti megapolisi i tako da. Znaš, svi pričaju otićemo iz New Yorka, niko nikad nije otišao. Otvorena vrata, možda ideš kad hoćeš, pa niko ne ide. Oni ostaju u tim svojim zatvorima i što je zanimljivo, nemaju čak ni čuvare, nego su sami sebi i špijuni i čuvari. Znaš, posebno zamisli sad preko društvenih mreža, oni kaže veliki brat, pa šta će ti veliki brat, sve sami slikaju, sve sami stavljaju, sve, znaš, nema potrebe više za špijunažu. Da. Oni sami sebe pa komšiju, pa ovo, pa ti znaš šta je, šta ide da vežba, pa se slika, pa bio je negde u nekom, ne znam, u nekoj zemlji, pa slika. Pa nema, sve ti on to tu da, čovječ. Ti samo sedneš u nekoj centrali, tap, nađeš ime i prezime, pa sve objavio, pa kaže, zato je meni smešna priča tih tajnih službi, kaže, prisluškuju tajna služba. Koga prisluškuje? Pa čekaj, pa da su ljudi toliko prisluškivani, pa te tajne službe bi trebale da budu brojčano veće nego čovečanstvo. Zbiljno. Jeste. Posebno mi je smešno, kao, znaš, kad pričaš sa nekim, kaže nemoj preko telefona, čuješ to? Mislim, potpuno besmisleno. Ja kažem, koga bre zanima šta ja pričam, mislim, stvarno, mislim, ili kome, mislim, to potpuno besmisleno. Jeste, ima tu mnogo... Znaš, kaže, ima algoritmi i to. Ali pazi, to je sve čoveku implementirano u um, ta paranoja. Da. Znaš, i to ti je, kao u onome Dušana Kovačevića, profesionalcu, ono što kaže, umesto da policija radi za narod radi za policiju. A to i jeste tako. Na tom svetskom nivou. Znaš, nema potrebe za policijom, nema potrebe za vojskom, to će biti upotrebljeno samo u krajnjim nekim merama. Sve čovek sam radi. Ti sve sam, znaš, to, imaju uvid u sve što ti radiš, tako da. To je besmisleno. Jeste. Sad što se tiče astrologije, šta misliš, zašto je ona
na lošem glasu, mada nije toliko na lošem glasu kao što je bila pre 15-20 godina, i počeo od one emisije sa Miljom Vujanović. Tu je naročito emisija u razgovoru sa anđelima, tako nešto se zove ta emisija. Sa Marinom Rajović, da. I onda tu se vidi koliko zapravo tadašnje društvo nije htelo da sazna ništa novo od astrologiji i koliko je potiskivalo astrologiju. A s druge strane, sada je malo su ljudi otvoreni prema astrologiji, ali opet imamo i puno novih tih novopečenih astrologa koji svašta nešto pričaju i tačno i netačno i izmišljaju i dolaze do lake zarade. Pa šta misliš inače o astrologiji danas? Pa pazi, mislim, ta priča o Milje Vujanović, on njoj je učitelj bio Mile Dupor i tako dalje. Mislim, Mile Dupor koji je kod nas bio taj najznačajniji astrolog, može slobodno da se kaže. Meni kad sam upoznao Milekića, kaže Milekić čita Junga i Dupora, ako hoćeš da saznaš nešto o astrologiji, pazi Junga. Meni je padalo na pamet da je, posle sam tek saznao da je Jung u stvari u analizama ljudi prvo radio natalne karte i tako dalje. Posle definisao sinhronicitet i te arhetipove i tako da, mislim, a hoću da kažem da astrologija, recimo, Milja Vujanović, da kažem, jedan od tih zadnjih, ajde da kažem, iz te stare garde ozbiljnih astrologa, mada je ona je bila uglavnom hiromant, ona je uglavnom hiromantijom se bavila. Jedna sjajna žena, prosto to je jednostavno ono. A šta je hiromantija? Sjajno. Pa to je gledanje u dlan. Aha. Hiromantija, ko sad kad ja to kažem gledanje u dlan, to vjerojatno delo nekom jako smešno, ali na parapsihološkom fakultetu, recimo, u Rusiji, imaš fakultet koji traje 5 godina za gledanje u dlan. Mislim, to su naš prilično ozbiljne stvari. Iako to kod nas doživljavaju ljudi kao neku smešnu, mislim, potpuno smešnu stvar. Međutim, postoji fakultet koji traje 5 godina. Uglavnom, Milja Vujanović je u toj emisiji sjajno. Ona to imala te svoje ideje na temu religija, astrologija i šta je znam. Poslije nje je bio i Goran Milekić, kao da kažem naš taj najznačajniji u tom smislu. Međutim, pojava sad te neke nove priče i novih ljudi, znaš, ne bi voleo nikoga da uvredim, ali radi se o prilično niskim nivoima znanja i radi se o pre svega neetičnosti. A neetičnost nema nike veze sa astrologijom. Jer je kosmološki zakon takav da mora postojati ta etičnost, tako da svi imaju različite pristupe. Znaš. Ja ne volim to previše o tome da pričam, ne volim da se puno petljam, ne volim da pričam o drugim ljudima, ne ko šta radi, znaš, to nije sporno, ali kako da kažem, jednostavno, kako ti kažem, prosto to je, eto, nažalost u takvom jednom stanju da jednostavno ne znam, nije sjajno. A reci mi, ne znam šta bi rekao, ali nije sjajno. A reci mi, eto, Milja Vujanović je bila poznata glumica i fascinantna jedna žena, mislim, kad sam odgledao tu emisiju, stvarno zrači nekom energijom, po meni pozitivnom. Sad ne znam ko će i šta će ljudi reći, ali eto, ja imam takav utisak. I čudan je taj njen život, kako je glumila u različitim filmovima i, ako se ne varam, 17-18 puta je odglumila da je bila ubijena. I ona je u toj emisiji je baš i rekla da ona zna kako će se okončati njen život
neće da kaže, ali ona zna kako će se okončati. I na kraju, eto, ona zaista biva ubijena, tačnije pucao je na nju, sad ne znam tačno ko, valjda njen ljubavnik, i postala invalida, posle i umrla. Pa reci mi, eto, šta misliš o svemu tome i da li misliš da je ona znala kako će okončati? Pa ja mislim da je znala. Mislim da je znala u toj njenoj priči oko toga svega. Možda je najimpresivnije bilo kad je molila da, mislim, meni to ne ispriča, meni je to fascinantno, kada je molila te policajce ili koga već, da ne kažnjavaju njenoga toga muža koji nju upucao i to, da oni njega ne zatvaraju i tako dalje, nego kaže kaznite ga tako što će brinuti o meni. Znaš, kaže što će mu biti najveća kazna. Znači to je jedna žena, kako, ne znam kako kažem. To je jedan briljantan um. Znači, koja je uvek onako trudila se da deluje obično. Astrozi vole, znaš, da se maskiraju, da budu, ne znam, mistični, da ovo. Kada izgledaš obično, nešto, nisi uverljiv dovoljno, ili nemam pojma, ne znam. Ljudi vole taj misticizam, ono se okite brojanicama, da ne znam ni ja šta, da ne znam ni ja. Milja Vojanović nije bila tako, naravno. Pa ni Mile Dupor nije bio takav. Dobro, Milikić je onako bio malo, onako, kako kažem, onako jedan veliki hercegovac s bradom, onako malo, pa je delovao kao nešto mistično. Ali u suštini ni on se nije nečim kinđurio i tako dalje. Ono, kao indijske zlatne neke košulje, šta znam, te gluposti. Kako kažem, znaš, ti kad si mističan, ti si dovoljno mističan sam sebi. Znači, tebi već bude muka od toga. I ti se trudiš da budeš, običan čovek, normalan čovek, da se trudiš se da izgledaš svedeno. Znaš, to ti isto ko oni slikari, pazi. Oni kao slikari, oni, molim te, podrazumevaju kao da ako si ti slikar, moraš biti ekscentričan. Pa sad kao, ne znam, oblačiš se blesavo, ponašaš se blesavo i tako da. Obično pravi slikari nisu takvi. Znaš, pravi slikari su obično ono, kao kad gledaš jednog Ljubu Popovića ili tako nekoga, ili ne znam, Pikasa, ili ne znam, kad gledaš tako neki ljude koji su izgledali svim obično, razumeš? Jer imao si ti Dalija, ono, znaš, koji se šetao s leopardom i šta znam, ali imaš istinsku ekscentričnost i imaš ekscentričnost zato što se ona kao podrazumeva zbog tvoje profesije, što je potpuno besmisleno. Znači, ni jedno ni drugo ne govori o tvom kvalitetu. O kvalitetu tvoga posla govori samo tvoje delo. Ne može ništa drugo govoriti. Znaš, ne može govoriti nivo tvog astrološkog znanja. Sad kao ja imam neko znanje, pa kao nešto pričam o nekom astrološkom znanju. Pusti ti znanje. Kakvo ti je delo? Razumeš? Da, kao što je bio onaj ministar. To je ovako lepo, znaš, kao možemo napravimo neke radionice, mi tu filozofski raspravljamo o ovome i onome. Ali konkretna, upotrebna vrednost. Znači, šta si video u radu s klijentima, šta si zaključio, do kojih si saznanja došao i tako dalje. Pa ja uvek njima kažem, kad mi tako pomenu neku pamet, nisam ja pametan zašto sam pametan, nego zato što mi delimo to znanje. Pa ja učim od vas, ne vi od mene. I vi od mene i ja od vas. To je interaktivna energija. Znači, nije tu niko nikome guru, nije tu niko nikome, ono, kako bih rekao, life coach, dakle neka budalaština. Znači, nije tu niko iznad nikoga. Tu smo svi u istoj ravni. I najveće znanje delimo i korisnu pozitivnu energiju kad? Pa kad se volimo. Samo tad. Znaš. Jer ako imamo projekciju ega, ako se ja stavljam kao autoritet, to nije dobro. A ako se on stavlja kao autoritet, moj sagovornik opet nije dobro. Jer mi pričamo iz ega, ne pričamo iz duše. Da.
Ako pričamo iz ega, onda je to olimpijada, mislim, onda je to takmičenje, nije to ništa svrsishodno. Naš svrsishodno je samo komunikacija između dve duše. To je svrsishodno. I zato u programiranjima ljudi ili budućnosti to druženje će biti ukinuto. A to je jako bitno, da se sretneš, da se duše sreću i tako dalje. Pazi, duše mogu da se sretnu, ovako ko što mi pričamo i to. Ali je mnogo bolji kontakt kad se ljudi sednu pa se pogledaju, pa duša, pa komunicira, pa spaja energija. To je mnogo bolje, znaš. Jeste. Nego u virtualnom svetu. Šta to znači? To je ono što sistem želi da ukine. A to je ta priča o prirodi i stvarnosti. Da ti ne vidiš stvarnost, da ti ne vidiš sinhronicitet, da ne obraćaš pažnju na te stvari, da prosto živiš kao programirani mehanički tip ličnosti. Da, Bože zdravlje, mi ćemo se vidjeti. Jer smo pomenuli prošli put, ja sam, čini mi se, pomenuo, da sistem ne voli nepredvidljivost. On ne voli spontanost. Razumeš? Ne voli iznenađenja. Sistem ne voli iznenađenja. On i radi i funkcioniše tako da spreči svaku mogućnost iznenađenja. Znaš? Da. Zato ja i volim da popričam sa nekim ljudima koji nisu baš, ajde kažemo, u vinkli, ili imaju neke psihoze ili imaju nešto, zato što možda imaju oni neke barikade na podsvesnom nivou, ali ovako su kao deca. Znaš, otvoreni. Nikada ti čovek koji ima ozbiljne psihičke probleme, duboko unutrašnje duševne poremećaje, nikada ti neće reći za sebe ja sam lud. On sebe smatra potpuno normalno. Nikada, da. Znaš, kao što ti pojmovi koje je psihologija definisala, ona je njih definisala na osnovu opažanja, ali psihologija ne zna šta je duša. Oni se fiktivno na jednom eksperimentalnom nivou bave nekom dušom. Zato su Junga skrajnuli. Kaže, on je lud, radi natalne karte, posebno je svima išao na živce kad je išao da kupi I Ching novčiće u Minhenu, antikvarnicu, pa se povuku u švajcarske Alpe pa bacao I Ching. Razumeš? Ta knjiga Promena i to. Bio je u Kini neki ludi car koji je pre 2-3 hiljade godina naredio se spale sve knjige. Imali su nekog ludaka. On naredio se spale sve knjige. Ali da se knjiga I Chinga ne sme spaliti. I da se da svakom vojniku, da svaki vojnik nosi knjigu Promene. Kad je to čuo Jung, on se zainteresovao, otišao, nabavio, otvarao, to mu se jako svidelo i on je svako jutro otvario I Ching i tako dalje. Inače on dosta putovo tamo po Ceylonu, Indija i tako dalje. I onda je prenosio svoje utiske. On je u stvari bio ezoteričar, hermetičar. Nije on baš bio neki, tako ga oni prozivaju, psihologom. Zato što ti njegove knjige i kad kreneš da čitaš, recimo Mysterium Conjunctionis ili nešto, pazi, to ne može da se čita. Većina ljudi će ti reći to ne može da se čita. Ali može da se čita ako se digneš na viši nivo svesti. Onda možeš Junga tog jako lepo razumeti. Tako da i njegova ćerka Greta Bauman-Jung, ona je bila najpoznatiji švajcarski astrolog. Znaš, astrologiju naučila od koga? Tate. Naučila ne znam ja koga, nego od tate. Zato je on bio skrajni. Jer pazi, to je najveće znanje koje postoji. Nema većeg znanja. Da ne budem dosadan, sada pričamo o tome, ali to je najveće znanje. Ti kad bi uveličao ovu stvarnost, uveličaš ovu našu sliku kad mi pričamo, nekim hipermoćnim recimo mikroskopom, ti bi video da stvarnost i atomi i čestice izgledaju kao kosmos. To je prosto tako, znaš.
Neki, i kad smo, kako kažem, pričali o religiji. Znaš, pa kao religija, zašto religija, kako računaju Uskrs i to? Prolećna ravnodnevnica kretanja meseca. Kaže, prema astronomskim proračunima zato pada svake godine različito. Znaš da svake godine nema pravilnosti. Uskrs će ti pasti uvek u različit dan. Uvek će biti nedelja i uvek će biti posle prolećne ravnodnevnice. Znaš, pravoslavni Uskrs nikad neće pasti pre 4. aprila i nikada posle 8. maja. Znači ima tih kalkulativnih 5 nedelja. Razumeš? Preko astronomskih proračuna, ja bih rekao astroloških proračuna, jer astronomski proračuni ne znači ništa. Razumeš? Ti u astronomskom proračunu nemaš astrološku simboliku. Samo u astrološkoj simbolici imaš neko značenje. Jel? Tako da, mislim, znaš, to je sve diskutabilno. Ali eto, rekli smo da ćemo reći koju reč o tom sinhronicitetu, koji je jako bitan, po meni, koji je Jung otkrio sinhronicitet, sa ovim William Paulijem, i on to, ima ta zanimljiva priča za sobu 137, jer William Pauli je, oni su išli malo tako bančili pijanči i oni su družili i tako dalje, Nobelovac s hemije, i on je njemu govorio za tu sobu, kao broj 137 ga opseda, znaš. Jung se ubio tražeći tu simboliku kroz sve te knjige, i tako da nema nigde broja 137. Ne može da ga poveže ni sa čim i tako dalje. I William Pauli završi u bolnici, pošalje mu poruku, zove telefonom, kaže, završio sam u bolnici, kaže, u sobi broj 137. Kaže, ja odavde nikad neću izaći živ. I on je stvarno umro. Znači, to je broj koji ga je opsedao ceo život. Onda je Jung, recimo, tu razmišljao preko Skarabeja. Ima ta čuvena priča za Skarabeja, kad je pričao s jednim pacijentom kod sebe o Skarabeju i lupilo je nešto na prozor, on pogleda Skarabej u Švajcarskoj, otkud to tamo, ta buba tamo ne postoji. Znaš. I onda je on počeo razmišljati o sinhronicitetu. To su događaji koji se dešavaju, ali imaju značenje za čoveka, ali se ne vidi uzročno-posledična veza. Znači, nema logičkog dokaza uzročno-posledične veze. Znači, ako ti pomisliš na nekoga pa ga sretneš na ulici i tako, i onda se dešava neka simbolika, ali to samo tebi znači, to nikome drugom ništa ne znači. Kapiraš? To su sinhroniciteti. Oni se mogu videti u astrologiji. Uzročno-posledične veze se mogu otkriti u natalnoj karti. Međutim, one se mogu čak i izazvati. Znači, sinhronicitet, ako znaš, recimo, kako, ti ga možeš izazvati od prve do zadnje stvari i možeš izazvati krajnju posledicu. Tako da mislim da neki parapsihološki ratovi u budućnosti, recimo, koji će se voditi, oni će se voditi na nivou sinhronicitetskih, uzročno-posledičnih veza, gde se u uzroku telediriguje posledice. Znaš. Jer ako ti razumeš astrologiju, ti možeš vidjeti u određenom, aj sad baš da ne pričamo o konkretnoj formuli, ali možeš vidjeti kako da proizvedeš događaj. I to nije upravljanje stvarnosti i to nije upravljanje sudbinom. To je nešto što se zove sinhronicitet. Jer mi smo svi sinhronicitet. Znaš, samo sistem nam je blokirao svest i mi mislimo da sinhronicitet i spontanost i takve stvari, da to više ne postoji. Da. Tako da, znaš, ima recimo... To je da. Jung opisao kao
svakodnevnu potrebu duše. Znaš, kad je obilazio tamo Indiju i Ceylon, kaže, najsiromašnija kuća ima svoj mali hram gde se ljudi mole 15 minuta, meditiraju, kako god, nije ni bitno. Kaže, u Evropi to nemaju ni najbogatije kuće. Znači, i oni su ga pitali šta to znači, i on kaže, to je zadovoljavanje svakodnevne potrebe duše. Baš. I ta svakodnevna potreba duše je nešto što čoveku najpotrebnije. Nema veze da li je 10 minuta, nema veze da li je 2 sata, koliko god može čovek, on mora ostati u nekoj maloj svojoj tišini, u nekom miru i ispuniti se čime god, ali mora ostati sa sobom. Jer tebe sistem sprečava da komuniciraš sa sobom. Znaš, sa svojim unutrašnjim potrebama i tako dalje. A duša je najmoćnija stvar koju imaš. Ali se ti dušom ne baviš. Ti se baviš mozgom. Ti se baviš tim stvarima. Znaš, koje su potpuno po meni smešne. Evo, jer je najveća moć u duši, da. Da ti ispričam vezano za nekih sinhronicitete koji su se meni desili. Siguran sam da će tebe da interesuje ovo i publiku. Kad sam imao tako negde oko 17 godina, neću pričati onaj moj događaj kad sam video nešto što me je prestravilo, onda je to nestalo. Znači, to nije sad deo ove priče. Znači, negde oko 17 godina sam imao, znači to je period pre tog slučaja kada sam video to biće. Ali nebitno, da ne pričam o tome, neću previše da me ne smatraju, da me ne strpaju u ludnicu. Sad, bio sam u kupatilu i brijao sam se. I kroz mali prozor ušao je crni leptir, onaj noćni leptir, tako toliki, baš veliki. I ni 5 ni 6, nego u mene, u jedan obraz, pa u drugi. A obrazi su mi bili već mokri od pene i od vode. I ne znam kako i zašto, ali u tom trenutku sam imao osjećaj, ok, prodaćemo sad ovaj stan. Znači, ne govorim sad o ovoj selidbi, ja sam se sad preselio u poslednjih meseci i po, je trajala evo moja selidba poslednja, nadam se. Mislim, neka bude i drugih, neću se žaliti, ali govorim ti o toj jednoj selidbi koja je tada u mom periodu tog života bila dosta onako turbulentna i teška. I taj leptir kao da mi je prenao tu poruku. Sada sledi težak period. Jer ja, nisu to bile reči, razumeš, to je samo bio osjećaj. Ok, sada kreće to. I stvarno je bilo baš je bilo zeznuto narednih, možda pola godine, godinu, čak i godinu i po. Posle je to malo postalo lakše. To je bio jedan period kada je neko meni veoma blizak u porodici se razboleo i u momentu kada je završio u bolnici, meni se palio telefon. Znači, to je bio Siemens, ne na rasklapanje, nego oni mali telefon. Sličan je bio Nokia 3310. I on je zvonio u sred noći, tako 3-4 ujutru. I ja uznem i kliknem i ugasi se. I kao da se vratim da spavam, on opet zazvoni i ja sada ne kliknem da ga ugasim, nego zadržim dugme da bi bilo power off. I ugasim telefon. I telefon tako ugašen, po 3. put zazvoni. I tek kada sam izvadio baterije, prestao da zvoni. Tada je isto se dešavalo tih 2-3 noći da pukne čaša u kupatilu, razbije se samo od sebe, da slika padne sa eksera. Znači, ekser ovako stoji pa ima onu kvržicu. I kako konac, znači mora neko ovako da uzme konac da podigne pa da padne. Ili da ekser padne, a ne. Ekser je ostao u zidu, a slika je pala. Tako da, eto, desile su se te neke veoma, veoma čudne stvari, uključujući i ovo o kojoj neću sada pričati. Neću ni pričati dok neke moje starosti, verovatno. Ali, eto, da se te stvari nisu dogodile, meni ne bi privuklo ništa, ne bi dalo gorivo da istražujem ovakve teme, niti da uživam u ovakvim emisijama. Šta misliš, eto, o ovome, o leptiru i o svemu ovome što sam ispričao?
Pa to su uvijek neki znakovi koje uglavnom samo tebi nešto znači. Da, Jer recimo taj događaj koji se desi tebi, on meni ne znači ništa, ali da. može da mi znači u tom smislu, ako ti recimo sada ja nešto analiziram, daj neki savet, bilo šta, taj događaj može da mi pomogne oko nekog, da kažem, ajde uvida u tu stvarnost, jeli? Ali on objektivno znači samo tebi, jer sinkronicitet je teško opisati, on znači samo čoveku. Mislim, da bi objasnio neku jako jednostavnu stvar u sinkronicitetu, tebi treba jedno pola sata priče ili sat vremena da čoveka dovedeš do toga da bi on shvatio šta to tebi znači. Znaš, Da, da, da. prosto to je I sad pitanje koliko je usmereno shvatio, samo da. na značenje čoveka. Jer šta je suština? Kada se dešava sinkronicitet, čovjek treba da obrati pažnju na šta je u tom trenutku mislio, kako se osjeća ovo ono. Ako ne može da ga protumači u simbolu, recimo šta bi to značilo, jako je bitno da se seti koja mu je misao u tom trenutku prolazila kroz glavu. Ili o čemu je razmišljao, ili čim se bavio u sebi i tako dalje. I tu se krije odgovor kroz taj sinhronicitet. Znaš, jer recimo, to ti je kao postavljanje pitanja. Ti koje god pitanje da postavljaš dovoljno dugo, uporno i tako dalje, ti ćeš sigurno dobiti odgovor na to pitanje. Ali problem je što ljudi imaju problem sa sećanjem. Znaš, to ti je kao što čovjek, jedna od najbitnijih spoznaja koju čovjek da ima, bi trebala da bude neprolaznost. Znači, prolaznost materijalne stvarnosti i tako dalje. I čovjek se seti toga kad ode negde na sahranu, kaže, vidi, ovaj umro, pa svest mu se seti, ja ću jednog dana umreti, mi smo prolazni i tako dalje. To njega drži sat, dva. On sutra nema veze i dalje trči za nekim parama, za nekim poslom. Uopšte mu odsustvo svesti, on nema sećanja na to. Znaš, da ne kažem posle 48 sati, gotovo. Kakva svest o prolaznosti, on nešto grabi, on nešto hoće. Znaš, ljudi nisu svesni, što više grabiš, uvijek će ti faliti. Znači, što više daješ, više ćeš imati. To su prosto principi, tako funkcioniše kosmos. Mislim, to su kosmički principi. Znaš, nije to niko izmislio, to su principi. Znači, tako, to su mehanizmi. Tako sve funkcioniše. Svet materije i energije. Da li može da čovjek deluje da promeni svoju genetiku? Pa pazi, genetiku u smislu tehničke genetike, mislim tehnički ti to ne može da promeniš. Ali na nivou svesnosti. Što se tiče nivoa svesnosti, ti možda promeniš kompletan DNK kod. Jer DNK kod sadrži svoju auru, kao što sve ima svoju auru, tako i onaj mali, da kažem, nukleotid, on ima auru oko sebe. Znaš, jer ti kad bi razvrteo taj, da kažem, odmoto taj DNK kod, genom, to ja mislim da negde oko, sad otac i majke itd., mislim da je negde oko 6 milijardi znakova onih binarnih jedinica nula i tako da, to 6 milijardi, nešto, to je nevjerovatno. A inače, taj genom i uopšte ta priča o toj matrici života i tako dalje, ona je zapravo smeštena tamo na toj planini Kejlaš i tako dalje, gde je u tom malom Kejlašu ima taj kamen Šantaman i tamo je zabeležena matrica života i tamo je tih 108 piramida i tako dalje. Uglavnom, tamo je kamena slika genoma. Pa je onda konačno postalo i jasno zašto te piramide postoje, zbog tih nukleotida koji su trokraki i tako dalje. To je onako sad jako ezoterična priča, sumnjam da bi to nekom bilo interesantno, ali znači taj genom koji mi imamo i tako dalje, kao ta peta rasa i tako dalje, nije on baš sjajan, znaš. Mislim, ja uvek tvrdim,
mi jesmo zanimljivi, ovako ljudska bića smo zanimljivi, svako na svoj način i tako ne. Ali mi smo najnesavršenija rasa od kako ova civilizacija postoji. Znaš, mi smo stvarno najnesavršenija. I mi što kao, aj sad da ne pričam za sebe, ali neki ljudi, eto tako, što imaju možda neke sposobnosti koje nemaju, koje nisu uobičajene, pa te, mislim, parapsihološke sposobnosti. Pa čovjek je to nekada imao 10 puta više nego sad. Mislim, kad pričamo pre 50.000 godina. Pa ljudi su bili čarobnjaci. Mislim, bili su visoki, bili su lepi, bili su pametni, živjeli su dugo itd. itd. Mi smo tako smešni ostaci ozbiljnih civilizacija koje su živjele na ovom planetu. Da li smo zadnja civilizacija, to ne znam, ne bih rekao, ali hoću da kažem da smo prilično nesavršena bića u odnosu na prošlost ove civilizacije. Znači, i ovo sve što se nama dešava, to je nekada bio jedan čovjek. Nisi nekad imao ono car, vladar, kralj, lekar, sveštenik itd. Nije postojalo 7 zanimanja. Sve je bio jedan čovjek. I sve je bio svaki čovjek. Znaš, nije bilo vladara, nije bilo predsjednik države, nije bio direktor firme, nije bio papa ili ovaj ili onaj. Nije bilo toga. Svaki čovjek je bio sve to i nije postojala hijerarhija. Kako je čovjek propadao i padao, hijerarhije su počinjale pa su se strukturirale, postajale složenije i tako dalje. I sad imamo ono čitave hijerarhije, samo nemamo nikako posebno čovečanstvo. Znaš. Tako da mislim da smo mi na nekoj degradaciji svega toga. Ostalo još malo tako da uživamo dok se može. Boris, da te pitam još jedno pitanje za kraj. Da li misliš da je tačno da se u život iz kome i iz kliničke smrti, da se u život vraćaju samo oni koji žele, koji ne žale za sobom, već žale za drugima? To jest ne razmišljaju o sebi, već se pitaju za druge. U smislu, šta će, kako će moja žena bez mene, kako će moja deca bez mene. I onda, eto, bar nisu egoistični u tom groznim smislu, već u ovom da... Opet, kad oni razmišljaju i o svojoj ženi, o svojoj deci, opet su to njihova deca. Opet je to kroz njih pa nešto moje, ali nije u negativnom smislu egoistično. Pa pazi, ja bi to gledao da se oni vraćaju zbog neke vrste same sudbine da budu vraćani. Znaš. Kao što mislim da sva ta zabeležena iskustva, onoga što su oni vidjeli, čuli i tako dalje, koje su kao prilično slična, opet bi postavio pitanje, a šta to nama znači? Da li nama znači nešto postojanje nekog drugog sveta ili ne? I zašto mi stalno maštamo o nekome raju, paklu, nekim tamo drugim svetovima ovo? Pa zar čovjek nije dovoljno svestan da mu to odvlači pažnju da on ne živi trenutno na ovoj planeti? Znaš, misliš negdje će ti drugo biti bolje? Šta to znači? To već implicira u toj rečenici da tebi ovdje nije dobro. A zašto ti nije dobro? Zašto ti nije dobro? Pa treba postaneš svestan da ti je dobro. Kao kad hoćeš da se, kako kažem, da se obogatiš. Samo postani svestan da uvijek imaš dovoljno. Sve u redu. Postaješ bogat. Ne postaješ ti imućan. Jer imućan i bogat su dve potpuno različite stvari. Znaš, imućan može biti onaj kome je sudbina da bude imućan, a bogat može biti onaj koji se ispuni Bogom iznutra, odnosno ljubavlju. Jer je Bog je ljubav, to je normalno. Znači, me interesuje, da li ti je nekad neki klijent insistirao da mu kažeš datum njegove smrti? Pa jesu mnogi, nisam to nikad uradio.
Mislim, ja to zaista bolje. nisam nikad uradio. Kako ti kažem, prosto moj pristup tome takav. Ja prosto volim da ispričam šta je meni zanimljivo u natalnoj karti. Nekada su nam iste stvari zanimljive, nekada ne. Onda oni mene pitaju šta god oni hoće, mi pričamo i tako dalje. Vrlo opušteno. Međutim, ono na šta ja obraćam pažnju kao nešto što je jako bitno, ispostavi se kao jako bitno, ali tek kroz neko vreme. Jer ne može se tu videti baš, kako ti kažem, ja mojim klijentima govorim, nemojte puno razmišljati. Nema potrebe. Znači, trudite se da zapamtite. Znaš, jer ja imam dobro pamćenje, ali bojim se da neću baš sve zapamtiti. Znači, to. Jer mi tu ulazimo u neko to posebno stanje. Znaš, mislim, ja ulazim u neko stanje koje, mislim, kako kažem, znaš, ima veze sa znanjem astrologije, to su ti kontakti sa kaša energijom, to je neka vrsta, ajmo reći, drugog stanja svesti, izmenjenog stanja svesti. To može reći svaki astrolog, nije to nikakva tajna. Znači, tu ima izmenjenog stanja svesti i tako dalje. Astrolog koji ne ulazi u izmenjeno stanje svesti kad tumači natalnu kartu, bojim se da je to onda nešto drugo. Tako da, kako da kažem, u suštini, ako sretnete nekoga, da kažem, pravog astrologa, nemojte puno da mislite, samo pamet. I dovoljno je da vam je rekao jednu pametnu rečenicu, dovoljno je, jer jedna pametna rečenica može učiniti život kvalitetnim. Ne treba 3 sata priče da bi ti nešto kao tu se sad promenilo. Dovoljna je jedna rečenica da može da ti proizvede u svesti nešto pozitivno. Znaš. Tako da, kako da kažem, nažalost, Matrix je svugde prisutan. Znaš, ta hipnoza i to. Nažalost, to je tako. I koliko ja vidim, teško da se hipnozi nazire kraj. Tako čovjek živi kako živi. Sve manje ima toga dolce vita, znaš, sve manje imamo uživanja, sve manje lepih stvari. Znaš, ti sad nekoga i da dovedeš tu, pred neku lepu prirodu, neka lepa rečica, neki kanal, nešto, neke topole, proleće i tada. Bojim se da od 100 ljudi 90 to uopšte ne bi videlo, iako stoji pred njima. A i kad bi videlo, ne verujem da bi se nešto divilo prirodi, znaš. Jer nemaju oni više tu identifikaciju, znaš. Nemaju. Ne znam sa čime se dive, znaš, ne znam sa čime se dive. Ajde da se sa nečim dive. Pa nema veze, nek je nama to bez veze, nek mi mislimo o tome da je to bez veze i tako dalje. Ali da imaju divljenje prema nečemu ili nekome, ili da... Skromno je to. Znaš, skromno je to je jako skromno. Mislim... Da, odu na izlet pa ponesu onaj zvučnik, Bluetooth zvučnik ovoliki i puste neku muziku, neku žalopojku, užas, Čuj ti to, ptice imaš, ptičice neke, nema. Malo nekog vetra, malo neka trava, malo neko drveće, lišće, šumi, Pazi, pričaš sa nekim, možda tu neki razgovor, Pa čoveče, šta će tebi muzika? Šta će tebi Bluetooth zvučiti? Ne, oni ne mogu da pričaju među sobom, mislim, ne mogu da se čuju. Pazi, odeš na more, staviš Bluetooth zvučnik, što najgore upropastili su... one talase koji ti šalju pozitivnu vibraciju, mislim da ne kažem Šumanovu frekvenciju, ti to kvariš nečim, znaš, nevjerovatno. Mislim, čime ti to kvariš? Leti galeb, da ne kažem šta ti slušaš, jel? Mislim, znaš, tu su ribe, tu priroda, to, treba dišeš šta je vazduh, to, da uđeš u harmoniju, razumeš tu, ne, ti si pono neku muziku, tebi trebaju neki telefoni, tralala, mislim, kako da kažem, ne znam.
Gledaš u Zato, more i gledaš šta se dešava na Facebooku ili čitaš novine. Čekaj, mislim, zašto to radiš? Mislim, u čemu je smisao toga, jel? To ti je da. isto kao ono noću. Noću. Imaš zvezdano nebo. Pa još Andrić ima tu lepu misao zvezdanog neba i čovečijeg lica, čovjek se nikad ne može nagledati. Ti imaš zvezdano nebo, ti ono zabiješ se tamo na neki laptop, nešto gledaš ovo, ne gledaš zvezdano nebo. Ne, ti gledaš neki televizor, gluposti, neke tralala, ispiraju ti mozak, gledaš neke reality i to. Ne gledaš zvezdano nebo. I ako ga pogledaš, ono, znaš, samo što ti ne kažu, pa dobro, šta, tu su zvezde, tu je nebo u redu, lepo je i to. I onda uđe unutra. Ne može on, nema kontakt s tim nikakav, znaš, on nema impresiju, on nema, to ti isto kod da slika Van Gogovu sliku gleda, kaže, dobro, Van Gogh, lepo, skupo i prođe. Ne, nema kontakt s tim. To je urađeno. Da se čovekova, znači, svest udalji i onda zbog te, zbog trećeg oka nema povezivanja. Znaš, nema povezivanja sa stvarnošću i sa uvidima u drugu prirodu. Ne u ovu materialističku. Znaš, nije to slika Van Gogh, pa je ona sad 100 miliona, ne znam, dolara, evra, funti, čega god hoćeš. Nije to slika Van Gogh, čoveče. Tu ima stvarnost. Umetnost je stvaranje lepog, opisivanja kretanja ljudske duše. To je umetnost. I ona predstavlja civilizacijsku vrednost. Nije taj Van Gogh bez veze proglašen za nekoga velikog slikara. Nije to slučajno, nije to zato što je Holanđanin, tako da, mislim, to nema veze s tom pričom. To je zaista, ili recimo Beethovenova Oda radosti i tako dalje. Nije to slučajno. Čovek glum komponovao, ja najveći genij. Pazi, Da. pa što danas, bre, ti imaš sluh pa ne možeš da komponuješ. On glum komponuje. Da, nevjerovatno. Je nevjerovatno. I sad, i ti, molim te, kao Oda radosti. Znaš. Kad čuju Oda radosti, kažu himna Evropi. To je jako interesantno. Zato što je ona proglašena inače za himnu Evropi. Ali oni ne znaju da je to Beethoven. Oni kažu himna Evropi. Ne znaju šta je. A ti imaš tu, to je muzika, širi frekvencije razne. Razumeš, kao što ono Wagnera nije baš zgodno slušati, ali recimo Baha jeste i tako. Ima tu frekvencije koje zrače na tu dušu, tu duša osjeća, ona se hrani i tako dalje. Imaš Pjotra Garjajeva, to je malo duža priča, talasna genetika i tako dalje, koji je lečio muzikom kroz te frekvencije i tako. Inače, njega su izbacili iz one Ruske akademije zbog njegovih ideja i tako dalje, koje su inače briljantne, ali kao i svi briljantni umovi budu izbačeni, diskriminisani, marginalizovani i tako dalje. Tako da zvuk i naših 5 čula koji funkcionišu kako funkcionišu bi trebali da rade za našu dušu i da mi osjećamo neke impresije, pa da se nečim oduševimo, pa da nešto volimo, pa ono, jel? Očigledno mi to ne radimo. A ovaj svet može samo spase lepota, ljubav, istina. Sve ostalo može samo da ga uništi. Ti kad imaš ljubav, ti čuješ muziku, duša ti peva, osjećaš, vidiš lepotu, prepoznaješ i samim tim ti nosiš u sebi istinu. Jer to su prirodne, pazi, nije nama kao ljudima namenjeno. Mislim, kako kažem, nije namenjeno da se mi mučimo, borimo, ratujemo i tako dalje. Kaže, to je u ljudskom biću. To nije tačno. To u kosmosu ne postoji. Znači, duša isključivo treba da bude u harmoniji, u ljubavi. Ne u destrukciji, ne u nasilju, ne u ludilu. Razumeš? Ona treba da bude u harmoniji. Jer je istina harmonija. Laž je disharmonija. Nasilje je disharmonija. Agresivnost, tako dalje i tako dalje. To su disharmonije.
Zašto sistem promoviše sve ono što nije pozitivno za čoveka, to će ostati meni večna misterija. Znači, zašto to ta depopulacija, zašto uništavanje jednostavno ljudskog bića, zašto omalovažavanje, zašto degradiranje? Kaže, vi ste takvi i vi ste to dopustili i to. A to nije tačno, zato što kosmos to ne dopušta. Znaš, i sve ovo što se sad dešava, to ti je uglavnom sve kontra bilo kakvih kosmičkih zakona. I tu će biti plaćena cena. Znaš, jer mogu te elite itd. da imaju neke svoje projekte u glavi, kako će izgledati civilizacija i tako da. A ne odlučuju samo oni o tom. Sumeš? Imaš kosmičke uticaje, čovječe, imaš cikluse, imaš ovo, znaš, imaš ti raznih uticaja. Znaš, kao što se jedan čovjek ne pita u svojoj kući 100%, takav čovjek ne postoji. Jer onaj ko misli da upravlja svojom kućom, porodicom i tako dalje, da ima tu moć kontrole 100%, to je se gadno prevario. Postoji kosmos. On upravlja sa 1% onoga što si ti, znaš, i što su svi. Tako da, mislim da postoje kosmički ciklusi koji će se desiti, uglavnom, narednih 10 godina, da kažem, prilično zanimljivih i kako bude godina za godinom prolazila, a posebno taj novembar 2024. kad Pluton ulazi u Vodoliju, pa onda posle toga kad se zavrti ta matrica, bit će to zanimljiva ta 25. 26. godina, 27. Mislim da bit će zanimljivo. Da. Sviđa mi se što ipak ostaješ sa dozom optimizma i kažeš bit će zanimljivo. Nisi rekao ništa negativno. Pa nema negativno. Pazi, nema negativno. Zašto ljudi trebaju da se druže? Ljudi trebaju da se vole. Ljudi nema veze sa to. Jel imaš ti jednog prijatelja ili imaš dva prijatelja? Ali bitno je da ljudi menjaju ideje. Bitno je da menjaju energiju. Razumeš? Sve ti je to sad zbog nekog ega poremećen. Pa ne može niko nikog očima da vidi. Pazi, malo kad bi seli zapitali se u čemu je problem, vidjeli bi da problema nema. Znaš, kad ti kao neko te mrzi, jel? Ili ti nekog, ili pa niste u dobrim odnosima. Čekaj bre, kad bi se malo razmislio, video bi da, znaš, onaj ko je prema tebi postupio loše, on bi video da je to bez veze. A i ti koji se ljutiš, i ti bi video da je to bez veze. I onda bi došlo do jednog pomirenja, harmonije i tako dalje. Ne mora doći do druženja, ali bar da se ljudi ne mrze. Znaš, čovjek kad mrzi i šalje određene frekvencije, nije dobro. Znaš, kada mrzi, kada ima negativne misli i tako dalje. Znaš, nije to dobro uopšte. Za razliku kada voli, onda ima pozitivne misli. Onda ti život postane kao jedna presjajna ljubičica. A ovako onda i nije baš ljubičica. Znaš, kada mrziš, to užas. Jer to generiše negativne misli. Znaš, formira loše ćelije, negativne mračne ćelije i tada razboliš se, umreš, gotovo će. Znači, čovjek može mržnje da umre isto kao i od straha. Kao i od tih stvari, znaš, što formuliše negativnu ćeliju, ćao. U stvari, ćelija se faktički nikad i ne razboli, nego ona zaboravi da je zdrava. To je suština bolesti. Tako da, kako da kažem, treba širiti tu pozitivnu energiju, makar s jedno ili dvoje ljudi, nema veze. Znaš, i povremeno. I ne mora stalno, i ne mora ovo, ali čovjek mora menjati, ljudi ne smeju dozvoliti da se izoluju pod tim zatvorskim ćelijama koje zovu stanovi. Znači, i da tamo gledaju i čuretaju tamo, gledaju te televizore, gledaju u ne znam ja šta, i distanciraju se od drugih ljudi. Razumeš?
Jer je to želja sistema da se svi udalje od svih. I to je to. Ti sad nemaš pojma. Evo sad ti sad kao imamo internet ono. Ma znaš li ti potpuno sigurno šta se sad dešava u Parizu? Nemaš pojma, to ne zna niko. Da. To zna samo onaj koji se sad prošetao Parizom. On zna šta se dešava u Parizu. Svi ostali koji misle da znaju, to je vrlo upitno da li imaju pravu informaciju. A evo ti svugde ti internet, svugde kamere, svugde sateliti, tralala, ali nemaš pravi uvid u stvarnost, jel? Da. A na osnovu druženja ti pokrećeš ideje, misli, znaš. Ne može čovjek da živi sam. Prosto ono kao kad živi sam ili je zver ili bog i tako dalje. A koji bog i koja zver? Da to besmisleno. Razumeš? Mi smo utemeljili neke ideje na arhetipskim idejama koje prosto više ne funkcionišu. Samo iz arhetipskih ideja nismo izvukli neke drevne zakone. To smo definitivno zaboravili. Znaš, izvukli smo nešto što nam kao odgovara. Znaš. Pa je za nas, nemam pojma, ono, neki grčki filozofi su dalje neki grčki filozofi. Ko da pre tih Grka ništa nije postojalo, pazi. Ko da čovečanstvo pre grčke filozofije nije postojalo. Dakle, su oni dovukli tu konkretnu filozofiju i tako da. Razumeš? Mislim, to ti isto, ko što kod nas ovde ljudi posmatraju, kaže, mi smo Srbi, hrišćani, hrišćanska nacija, da čekaj, hrišćanska nacija 8 vekova, mi postojimo ko zna koliko desetina hiljada godina. Razumeš? O čemu se tu radi? Znaš, kao da je došlo do preseka u civilizacijskim tokovima. I kao da su ljudi zaboravili, oni nemaju sećanje na neka druga vremena. Znaš. Tako. To ti isto ono kao sad kad naš priča neko o tom sportu. Ja kažem, postojao sport pre 300 godina. Pa nije. Pa taj fudbal to ili ne znam šta sad, hokej ili ne. Nije bitno. Postojalo to pre 300 godina? Pa nije. Pa pre 200? Pa nije. Pa civilizacija postoji 50.000 godina, je mogla bez toga, je sad bez toga se ne može. Znaš, ne može se bez toga, znaš. Se ne može bez ovoga, pa ne može se bez onoga. Ne može se bez telefona, ne može. Naš sistem je koncipirao da se bez svega ne može. A u stvari je istina da se bez svega može. Znaš. Samo da bi on sve lakše kontrolisao, on je izmislio jako skupe igračke i fokusirao pažnju tamo gde je hteo i to je to. Znaš. I ti sad veruješ da je muzika nešto što čuješ, ne znam, nija, što je napravljeno, ne znam, pre godinu dana i što svi padaju u nesvest. To nema veze s muzikom. Tako da je promocija laži i manipulacije na ozbiljno visokom nivou. I mislim da će to tek da bude onako civilizacijski Alan Ford. To meni tako deluje.